I sad šta je jako bitno da mame znaju? Znači, godine uzleta i predviđaju upravo u jednom segmentu koji se odnosi na uspostavljanje odnosa, da dete zapravo upoznaje novu sredinu sa osobom koju je privrženo, uz koju je vezano, i da tu je negde temelj za tu priču o ulasku roditelja, odnosno ajde da kaže majke ako dolaze sa detetom prvih dana. Tu nam je baza, ali zabrana ne samo da ne postoji, nego je poželjno da roditelj bude prisutan, odnosno majka prvih dana. Sad, koliko je taj put traje u konkretnoj ustanovi, to je sad različita je praksa, ali je bitno da mame znaju da ne postoji pravni osnov da vam se kaže da je vama zabranjen pristup i da vi ne možete da uđete sa detetom ni taj prvi dan. To apsolutno ne stoji.